I veliki pozdrav svima drugari, nastavljamo serijal Pat Karelija Slims i jedan ludački klip totalno žena od ninđu, ili ti žena od ninđe, supruga, da budemo malo kulturni. Pa da ne mrsimo mnogo, nego da pređemo odmah na stvar. Kaže ovako: moja draga obrijala noge, a u zadnje se vreme ponaša poput babaroge. Samo mi kenja i nešto prigovara i nervira je čak i moja baba stara. Ja večito nešto popuštam na bahaćenje njeno i mora je malo isforsiram da više skuplja seno. Počela je mnogo da leti jezikom da palaca ko zmija neka, samo mi se dere i kenja i mnogo je nešto postala preka. No ne zna da je njen suprug nekad bio ninđa, ali od kako se oženio, nažalost, postao je minđa. Imao je crni pojas u svoje vreme tamniji nego ugalj mrki, a od milošti su ga zvali ninđa drki. No oženi se čovjek i najeba ga sve, mora ženi da uvija i loknice bre. Pegla kosu i sa suvijač naučio bolje da barata nego s nunčake i večito mu po ninđa odelo ostaju njene od kosu dlake. Naučio bivši ninđa i kolači da sprema, dok njegova draga sas zelenu masku po lice uz seriju drema. Da ga sad vidi njegov nekadašnji šidoši, kako na ženin poziv poskoči, od muku bi ga jebao u oči. Ne može više da ide ni po džunglu da vežba preživljavanje i prirodne idile, jer od ženidbu samo se druži sa neke ženine debile. Sas šuriken više ne može ni volo u dupe na 5 metra da pogodi, izgubio refleksi i kad potrči od umor mečku će da rodi. Sas Katanovu nažalost ne može ni krastavac da oljušti više, a nekad je na list hartije u letu pravio čičagliše. Naš ninđa najeba ga žestoko i mora svako veče pred spavanje ženu da ljubi u oko. Inače, ako nešto ne valja, odmah ima oklagije da rade, a ne da mu Bog da pogleda i neke domaćice mlade. Ultra vrh. I naravno nastavljam u duhu ovog klipa sa mnogo ekstremno glupim vicima. Pa kaže ovako: kaže, šetaju otac i sin parkom i sin se rasplače, a otac mu kaže: smiri se perice. Na to će jedna gospođa: vi ste baš brižan otac, a koliko godina ima Perica? A otac će na to: ne gospođo, ja se zovem Perica. Jer pričaju dve pivske flaše kad će jedna. Ajmo večeras kod mene, imam praznu gajbu. I kaže, sede dva pištolja na balkonu i pucaju od smeha. I sad ovaj jako ovako kaže, baba otišla kod doktora i kaže: doktore, kupila sam novi slušani aparat. Odlično, reče i doktor, inače kako vam je muž gospođo? A baba odgovara, ma jeftino, samo 20 eura. I sad kaže ovako, Stefan gleda svoju prijateljicu i ne skida oko s nje. A ona mu odgovara, Stefane, pa ne gledaj me tako, znaš da moje srce pripada drugom. A Stefan je odgovara, znam, ali imaš te i drugih organa. I to bi bilo to, dragi moji, za serijal Pat Karelija Slims i za ovaj video. Ako vam se dopalo, naravno, bacite like i još važnije subscribe na moj kanal. Vas to ne košta ništa, a meni znači mnogo. Ja vam želim svako dobro i sve najbolje i slušamo se ubrzo u sljedećem klipu. Ćao, legende moje!